Joj, braćo moja, danas sam, da vam budem iskren, čitav dan sam nešto nikakav. Ne znam ja što je to tako, ali imam osjećaj ko da mi nešto fali. Ma šta je ovo, bolan, ma šta je ovo, pazi ovo, burazeru moj, bolan, dukatovo čokoladno mlijeko, pa to je to, šone, brate moj. Ljudi moji, dukatovo čokoladno mlijeko, puno vitamina D, kalcijuma koji jača kosti, bjelančevine, pa ovo će meni bolan popravi raspoloženje, hoće 100%, pa sad ovu. Ma šta ti je, pa ja sam odjednom ko nov čovjek, brat moj. Au, braćo moja, pa ja ne znam šta da vam kažem, osim da obavezno i vi isprobate ovo isto čokoladno mlijeko, brat moj, i da, tagujte me usput na Instagramu. A jes dobro, burazer. Ljudi moji, evo javlja se Šone iz budućnosti, samo da vam kažem da je danas live u 4 sata na Trovu, link je dole prvi u deskripciji, tako da obavezno dođite i da, još nešto, odgledajte ovaj video do kraja zato što je prezanimljiv. Braćo moja, danas se Impe i ja takmičimo ko će sakupiti više dijamanata, ali šta Impe, ali šta? Ali igramo na Minecraft pravoj Minecraft planeti. Tako brate. Je ljudi moji, slušajte me ovako, obavezno svi lajkujte ovaj video. Znači idemo na ovom klipu, koliko ćemo lajkova im padne, brate moj? Pa idemo 20.000 lajkova. Alo. Sad i odmah. I 20.000 lajkova ako želite da im pe vrati krunu. E može, znači 20.000 lajkova, lupte svi subscribe, upalite zvonce i dole u komentarima napišite hashtag jesam ako ste to uradili normalno. E sad uglavnom im padne, što smo vam skinuo krunu majmune jedan. Jel da sam ružan bez krunu? Pa ti svakako ružan majmune, onaj jedan majmunski. Uglavnom im padine. Halo, aj. Pogledaj ti koliko je ovo samo prebrutalno, burazer. Au, brate, pa znaš da sam ja ovo snimao i mogu treći pa da sam ja oduševljen i sad. Pa ja sam sad oduševljen konju na jedan. Međutim, pazi ovo, im padne. Uj, tačno je lijepa kuća, a ne ona što smo ti i ja pravili u tvom videu. Slušaj, ja odmah krećem na posao, im padne. Znači, ja odmah krećem da pravim crafting table, da pravim pickaxe i moram prije tebe pronaći te diamonde, burazeru moj. Znači, nema zajebanci. Znači, takmičimo se, aha. Pa normalno da se takmičimo, ja kako... Oj, našo im pe water bucket. Šta stažu? Dođi ovamo da vidiš, ovo ja do sad u životu nisam vidio svom. Dođi. Šta, gdje da vidim. Evo, jesi ti vidio kuću ovakvu i ovo ovakvu? Joj, jes lijepo, burazer moj, šta je ovo? Ja ovo nisam vidio do sad. Ne konta, možda s nama sam čini iz razloga tog što je svijet ovakav, a? Moguće i to, ali ne znam šta ti kažem. Iskreno, ovdje Impe, da vidim malo gdje kakav česta, ti pravi to, hajde. Pa ja pravi majmune jedan, mislim, halo Impe, svako za sebe igra konjino jedna. A svako, ja moram svoje napraviti, jel? Jok, ja to je da pravim, ja budale čovjeka, pa halo, takmičenje između tebe i mene, ko će prije da pronađe dijamante u ovoj planetu, jeste na ovoj planeti, razumiješ? Ako je takmičenje, evo ti, hajde, gdje si, jesi, dođi. Šta mi evo? Možda ti Impe nešto da, i kako šta? Ja tebe evo sad da nađem. Evo me ovdje, ja sam u selu majmune. Ne znam gdje ste još. Evo ti, odva te nađu čeč, eto Impe, da, bono. Kaka bona, ovo je kapica konju na jedan, slušaj padne, evo, ti imaš pravo da koristiš moj crafting table. Hvala, zahvaljujem. Slušaj me ovako, majmune, ja sad kad napravim, joj, jel sam ja budala, ljudi moji, pa šta ja radim? Šuti budaletno, šuti, znači pravim ovako još drveta, pravim lopatu i ja već idem po kamen. Kamen, majmune, kamen mi je tu, joj, jesam ja budala. Znači odmah pravimo neke jače stvari, ljudi moji, to moramo, razumijete me, znači u potpunosti. Gdje se odšu Impe? Dođo, ima Impe taktiku. Gdje da dođem? Nije ti. Ti se to boriš, jel? Borim se, aha, ja. Ajde. Nemoj! Pomoj se, Impe. Bježi! Udari, mene jebute on. Šta nije fair? Nije fair, pusti Impe, moj iron. Moram ja malo irona uzeti, nije u redu, ti možeš odmah naći diamond i uzeti diamond. Daj mi iron. Ko tebe? Bježi govno, ono jedan, nema veze, samo polako. Staš mi dat bol, nemoj mi ti ništa dat, ko bi te slušao, posle kad pobijedim bit će... Ali slušaj, nemoj posle da bude, ja ti pomogu, razumiješ, jes voda lijepa. Nisam ti pomogu, mislim jesam ti pomogu, ali nema veze, pusti ajde sad to. Ja, ajde vidimo se im padne. Vidimo se burazer. Čekaj da idemo zajedno, ma, hoću zajedno da idemo. Što zajedno, neću, posle ćemo sveđati, bježi od mene.
Očitajno, daj idemo. Ljudi, pišite dole u komentarima šta mislite ko će da pobjedi, da li ja ili Impe. Sad ima jedan problem, Impadine. Pa tražim pećinu, Borazer. Aaaa, tražiš pećinu. A znaš koliko je čudo, tražiš pećinu. Joj, ovamo, nemoj da ovdje imam osjećaj da bi odjednom tamo propuo negdje. Znači, baš je jako čudan osjećaj, Borazer moj, tražiš pećinu, na primjer, a... A ja tražim tebe, a ti ne mogu da nađem sad. Evo me, još sam tu u selu negdje, motam se oko sela. Evo ja sam motam, ali te nema. Boga ti me nema, kako me nema, onda ideš u pogrešnom smjeru, maj mene. A ne znam iskreno gdje da idem, kuda idem šta? Nemoj ti mene tražiti, padne nego ti traže rupu, budaletno, jedna moraš, znači početi ko... ništa ljudi... A evo, to našao im persoje. Eto me, eto me, tu sam. Aha, tu, slušaj im padne, ja, meni se čini da ću ja morat ići krin kopat onako ispod sebe, direkt. A nemoj, nemoj ispod sebe da kopat. Pa što da radi, budaletno, ne mogu da nađem nigdje pećne i konju ona jedan. E, je li ovo pećna? Evo još one. Gdje? Je li bogat? Nije. Šta je to? Pa šta je ovo im padne? Moj Impe, brate, jesi ti našao ikakvu pećinu životat? Oj, šta sam našao što ne gdje si dolaz? Pa šta ja znam, negdje sam tu oko... E, tu si, tu si! Dođi da vidiš ovo koliko je lijepo, brate moj. Dođi da vidiš ja u život ništa, u život ljepše vidim. Vidi ovo. Jel me sprdaš ti? Ljudi moji! Braćo, ja ne mogu da vjerujem im padne. Koliko je ovo prebrutalno. Gledaj ovo. Pećine nema, brate, nigdje. Bogatne, kako bila ne, moramo Impe naći. Moramo naći pod hitno, Borazer. Pa ja ne znam šta se ovo dešava, znači ja ne znam šta se, evo je, evo je Impe. A evo je. O, ravin ja našao, halo. Ravin našao. Ravin, gdje si tu negdje? Dolazi. Dani, ja mislim da sam ti malo prije vidio, čekaj. E, evo, evo, evo. Doću vam, Borazer, vidi ravina, vidi. Vidi dole ravina života. Au, brate moj, šta je ovo? Au, Impe, kako ćemo mi sad ići? Kako si išao? Pa Impe, ovo ćeš, mislim, jel ti puno health-a skine ovu kad padaš? A nije, skoči slobodno na to. Hop, dobro. Dobro. To je to Impe, halo. O, vidi, ovdje je skračno. Hajdaj ovo. Hajdaj, hajdaj. Nema mi šutiti. Eto Irona, brate, eto Irona. Halo, pusti to men, trebam, tačno jedan mi treba. Halo, pa mrš govno jedno. Mrš govno ono jedno, daj vam jedan. Gdje si odšao? Tu sam iza tebe, čekaj da napravimo šone da pečemo stvari. Ajde, napravi ti, napravi da pečemo. Ljudi moji, mi ćemo ovdje sad na početku da surađujemo što bi se reklo, a kasnije ćemo već, razumiješ, da malo ono, malo se ubijamo i tu, kontaž. Ja ću već sad da se ubijamo ba. Pa moramo Simpe ubija, Borazer moj, ti ako nađeš prije mene dijamante, a ja ih vidim isto, znači, a ti ih ne iskopaš, pa ih ja iskopam, razumiješ, ja ću tebe morat ubiti, ništa ti mene nis konto ko nija sam sebe. Alo! Pa ti si rekao moram te ubiti, ja te ubio. Došao sam ponovo ovdje ljudi moji, ovaj majmun me ubio crkvu da bugde. Halo bolan. Eto stvari, eto stvari, eto. Daj mi sve stvari, daj mi sve, sam mi iron daj. Eto, ostavio sam tu iron. Dobro, dobro, uzao sam, pa Impe, halo, fali mi još dva irona, kod tebe su. Evo, evo, kod mene, kod mene, kod mene. Kod tebe, daj vamo to. Evo, evo ti ovo što, evo ti, evo ti. Koji? E, nema ništa. Halo, nemoj ti mene prankovat majmunčinu ona jedna. Evo tu još irona. Čekaj ba, šut, moram sve da napravim sad ovako, znači ljudi moji, idemo da napravim iron pickaxe. Znači iron pickaxe, to je to im padne, ja već sad mogu da iskopam diamonde ako ih nađem. Imam ja iron pickaxe, brat moj. I ti imaš. Uuu, pronašao im pepećinu, to je to. Ja odo sad sam, brate moj. Šta si pronašao majmun? Pećinu, pećinu. Pa... No, ne kontam, gdje si pronašao, ti si odšao vam neki. Bolju pećinu, taj ravin ni za šta nije. Oj, gledaj sam polako. Ja ako ne nađem dijamante, neće nađem. E, tu sam, tu sam. Tu sam. Šta zba tu? Pa tu sam u toj pećini, mislim. Majmu ne dam, pa moja pećina. Pa halo, ba, nije, gdje piši da je tvoja pećina? A ja je prvi našao. Ma pusti to što si ti prvi našao, ljudi moji, ja se nadam da vi vidite išta ovdje. Znači, ja se iskreno nadam da vi vidite išta. Znaš koliko mi je čudno igrat Minecraft ovako u raz? I meni, ja naviku ono da sve vidim. Pogotovo ono da kopam. Joj, ljudi, ljudi, ja polako koliko bi rekao da silazim. Znači, ja bi... I jao, bolje da ne znaš gdje sam sišao. Što? A bježi, ja mislio, sad rekao, taman će me, kako je rekao Krilu, taman ću do dijamanata sići, kad ono malo sutra. Au, pogledajte, braćo, šta sam i koliko sam iskopo im padne. Ja našao nastavak. Ja našao nastavak, ma jaba. Ma jaba, nastavak pećni, ali ide ka dole još, znači to je to. Moji dajmondi su ovdje. Znači, Impe! Ide se, šta je? Impe, dajmondi! Pašiš! Boga mi milo, ljudi! Ja ne mogu da vjerujem. Ja, koji si ti useročan? Pa ja ne mogu da vjerujem. Ljudi, jeste vidjeli ovo?
Čekaj, dolazi. Ja ne mogu da vjerujem, Impe, ma došao ti, ne došao, evo ostavit ću jedan diamond, čisto da vidim da je ovdje. Ne vjerujem ti. Ja ne mogu da vjerujem, ljudi, GG za mene, pa ja sam već pobjedio ovdje. Jesi. Ha? Jesi, aaaaj, konjino jedna. Ed, vidiš taj diamond, jel vidiš? Ed, uzeo sam, ja sam pobjedio. Slušaj, šta si ti pobjedio, ja uzeo 5 diamonda budaletna jedna. Što će ti? 5 diamonda? 5 diamonda, znači uzeo konjona, e, gledajte sad ljudi moji ove taktike. Ajde, bar da napravim, evo. Šta si napravio? Evo. Šta? A to ti napravio, evo ja napravio ovaj mač. Ne! Često pobjegu im padne. Aj, nećeš me stići. Dođi vamba, sam da te ubijem, Impe. Ne može, ne može. Halo, ba, sam da te ubijem, nešti ništa, burazeru, kad ti ja kažem. Ja ću te ubiti sa sekrom svojom, ja ti vjerujem. Kojom sekrom, halo? Aj! Bježi jebute, mrva. Neći, neći ništa, ne brin se. Nemoj, nemoj zajebavati, ljudi moji. Šta ćemo sad im padne? Pa jesmo pronašli, pronašli smo ti, smo pobjedio konjno. Pa to je to, kratko i jasno. Ljudi moji, mi ćemo ovdje sada stanemo. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ukoliko jeste, ostavite like zato što ću ja evo Impeta da ubijem ovako. Znači, samo polako, to je to. I šta da vam kažem, posjetite Impeta Borazera i padne. Šta je? Otkud tebi Emeraldiba? Pa imao u selu našu ukući konjina, šta je? Jaj, majmuna majmunskog, ja ne mogu da vjerujem. Ništa ljudi moji, to je to, veliki veliki pozdrav, šanta, vidimo se i čujemo uskoro.